Dobro, dobro. Došli opet na jednom podcastu od Satoshi San i Valtera. Večeras opet sa nama, odnosno danas. I pričamo o tome kako se može steći Bitcoin. Varijanta broj 1 je možete primite kao platno sredstvo Bitcoin, ukoliko ima neko da vam plati sa Bitcoinom. Za neku uslugu vašu, za neku robu itd. Valter, imaš ti neku ideju kako bi mogli stečimo još Bitcoin? Pa kao poklon od bogatog ujaka, eto tako. Joj, kukulele, dobro. Ja mislim da je to najbolja varijanta generalno. Ne mučeš, ti imaš bogatog ujaka i on ti pokloni par Bitcoina i eto tako. To je najjednostavnije. Dobro. Imamo i naravno varijante kao menjačnice. ATM, odnosno bankomat. Možete naći na Coin ATM radar neki bankomat u blizini. Otvorio sam taj sajt, sad ga gledamo. Vidimo da u Švajcarskoj ima 88 takvih automata, jel? A kad krenemo ka Balkanu, poprilično malo. U Beogradu ima malo. Samo jedan, da, da. Ne, ovde na Coin ATM radar pokazuje 5. O, odlično, opa. Znači, svi su u Beogradu ili nešto? Ne, 3 u Novom Sadu, 2 u Beogradu. A, dobro. Kad se malo zoomira, vidi se to malo bolje. Znači, tako može se, na primer, kupi. Ali imamo i drugih mogućnosti kao neka lokalna menjačnica, mada ne bi znao da li ima neka menjačnica koji je, jel, koja nije automat, znači, nego je, sedi neka osoba i menja za Bitcoin. I naravno online menjačnice. Ja mislim da je dobro da se zna da ima nekih preduslova ako se kupuje ili trguje Bitcoinom, a to je na primjer elektronski novčanik i tako dalje. Znači to bi trebalo da se zna isto. Vjerovatno ima neki sajt, možda kažeš na kom sajtu to može da se nađe te informacije. Pa na Play Store-u, odnosno na Apple Store-u, kako se on već tamo zove, uđeš i ukucaš Bitcoin wallet, ima tu nekoliko, odnosno mnogo, blue wallet, green wallet, na primjer dva, to su od Blockstreama, jedna kompanija, pa imate Electrum wallet itd. Znači ima tu mnogo, uznite naravno jedno što ima dobar review, minimum 4 zvezdica i više. Šta ne bi preporučio, to je Bitcoin.com wallet, pošto oni će vam verovatno prodati Bitcoin, kako se zvaše, Bitcoin Cash, a ne Bitcoin, ima tu malo variacije, ima, kopiraju ime Bitcoin, pa pokušavaju tako da prodaju svoj Bitcoin, svoju variaciju Bitcoina. Možda tako, nije loše da se neka druga tema upravo u podcastu bavi pravim i lažnim Bitcoinom. Da, možemo u jednom trenutku. Sad kad odemo na online menjačnice, imamo u Srbiji, čini mi se, ovaj ECD, manje više poznato, ovde možete kupiti razne kriptovalute. Bitcoin se trenutno trguje za $11,300, znači skočio zadnjih dana. Ukoliko ste malo pratili cenu, a može neka ovako međunarodna online minjačnica kao Kraken ili Coinbase ili itd. ima ih znači baš mnogo. Šta je malo sad, čini mi se, loše ako to radite tako na ovim online minjačnicama, svaki put morate da radite KYC, što znači Know Your Customer, znači treba vam lična karta, znači sve one dokumente itd. I sa time naravno gubite neke deo anonimnosti u nabavci Bitcoina. Mada posle ima opet variacije kako biste mogli da to anonimizirate sa mixing solutions kao Whirlpool itd. Znači direktno kupujete kod nekog čoveka, mada je to već isto i lokalna menjačica. I može se zaraditi preko rudaranja. I to si više ti, Valter, isto jedan put pokušavao, je li tako? Jeste, nažalost, treba za rudarenje, treba imati prostoriju, treba
kompjuter mora biti uključen 24 časa, 31, 30, 31 dan u mesecu, 365 dana godišnje, da bi se ostvario barem iole kakav takav rezultat. Naravno, bilo bi bolje ako ima više mašina i još plus, naravno, ako ste u nekom, jel tako, ako se dobro sećam, ako ste u nekom poput klana, u stvari, u nekom udruženju koje okuplja više ljudi za rudarenje. Možda o tome trebaš da kažeš. Da, pa ba, dobro, to dođe ono normalno, ako već neko majne, obično majnuje neko mining poolu, znači ne majnuje sam, nego već u grupi, kako bi se delio taj mining reward koji je trenutno, ako ne grešim, je 11 bitcoina, ili nije 6, nađe nam bloku, znači svaki 10 minuta se dobije kroz majnovanje Bitcoin, i pošto sad je mnogo teško da je to uspete zaraditi, odnosno izmajnovati jedan blok, obično se ulazi u jednu grupu u takozvani mining pool. Dobro, pričat ćemo verovatno i o miningu, ovo su samo nekoliko varijante kako stići do Bitcoina. Hvala ti, Valtere. Ja bih samo za kraj, eto, da malo ka produžiti, ispričao bi jednu dobru priču kako može isto da se zaradi Bitcoina, ali ne bih preporučivao nikome. Čuveni sajt Silk Road 2013. imao jednu dobru ucenu. Neko ih je ucenio i krao im je podatke i mešao se u njihov dark web marketplace. I oni su onda šta su radili, oni su platili neku da se ubije. I to je Road Silk Operator Dread Pirate Roberts, čuveni DPR, posle 1607 bitcoina tu ka nekom useru koji se zvao Red and White, da ubije tu individu koja je ucenjivala Deep Web Marketplace. Međutim, šta se desilo? Desilo se da u stvari izgleda da je taj Red and White hitman takođe bio i ocenjivač, tako da je on u stvari uzeo tih 1607 bitcoina koji su vredili u tom trenutku $150,000 i eto tako, zaradio pare. Naravno, sve je okej bilo, sve se završilo pozitivno i po jedni i po drugi, niko nije ubijen. Ali ta transakcija nije mogla da se, kako bi oni rekli, rolling back, nije mogla da se poništi i eto, neko je zaradio i na taj način, 1607 bitcoina. To je ona stvar, najveći je strah od bitcoina da će se koristiti za nelegalne svrhe i da će dosta ljudi zloupotrebljavati bitcoin, ali ja se nadam da toga neće biti. Eto, toliko od mene za udruženje. Dobro, hvala, znači na kraju mislim može se reći budete oprezni. I čućemo se, naravno, nadam se, uz drugu priliku. Stavite like, komentar, pa ćemo pričati u budućnost o Bitcoin temi i o vašim pitanjima. Hvala i pozdrav. Pozdrav.